Farbanje jaja za Vaskrs, najveći hrišćanski praznik, jedna je od najstarijih i najpoznatijih tradicija širom sveta. S dolaskom hrišćanstva jaje je postalo simbol ponovnog rađanja čoveka. U porodici Ivanovac iz Kosovske Mitrovice vaskršnja jaja se boje na Veliki petak. Tako sam naučila od moje bake prvo, posle od moje mame i to je nešto što sam prihvatila kao dogmu. Dakle, nikad nisam uzela u razmatranje da to radim nekog drugog dana, mada sam tek kasnije saznala i čula da naša crkva zapravo daje blagoslov da to radite svakog dana u nedelji koja ima taj prefiks velika. Dakle, može da se to radi i na Veliki ponedeljak, utorak, sredu, četvrtak, petak ili subotu, jedino se ne radi na Vaskrs. A eto, poštujući tradiciju, ja se držim Velikog petka. Farbanje vaskršnjih jaja ima duboku simboliku u svakoj pravoslavnoj i hrišćanskoj porodici. Iz Ivaninog ugla vaskršnja jaja simbolizuju očuvanje tradicije na dva načina. Prvo, govorimo o nacionalnom identitetu i važnosti toga da kao narod koji se deklariše kao pravoslavni, kao hrišćanski, čuva to sećanje i to zaveštanje koje je ostalo. A sa druge strane, to ima jednu duboko intimnu vrednost zato što zapravo svi naši običaji, kako ovi vaskršnji, tako i božićni, bilo koji, o bilo čemu od toga da pričamo, zapravo jesu sećanja na naše detinjstvo i na te neke najintimnije trenutke, najbezbrižnije sreće. Dakle, to su bili trenuci u kojima smo pokazivali u svoju majku prve znake kreativnosti, učestvovanje u nekom zajedničkom obredu. I ja verujem da zato zapravo sa toliko topline svi mi čuvamo te naše običaje. Što se tiče takođe očuvanja nacionalnog identiteta, dakle, naša tradicija je uspela 5 vekova da sačuva te lepe običaje, čak u ono doba kada je bilo mnogo teže, bez medija, bez bilo kakve vrste slobode, čak i onog osnovnog opštenja među ljudima u vreme Turaka, uspeli su da sačuvaju te običaje. Zaista bi bilo sramota da ih mi danas pod izgovorom nemanja vremena zaboravimo. Glavni akter u farbanju uskršnjih jaja je upravo domaćica, u ovom slučaju Ivana Vanovac. Naravno, pošto je posao prilično pipav, a deca su mala, ali uvek ostavim jednu turu jaja koju ne prežalim u startu i dam im da se igraju, jer zaista je važno uzeti učešće u tome. Obično ta jaja čak koje deca ukrašavaju, pošto to rade nesputani naučenim, ispadnu najlepša i najšarenija i najradosnija, ali u svakom slučaju domaćica je ta koja odrađuje najvažniji deo posla i tako je i u mom domu. Postoje razne tehnike za ukrašavanje jaja. Ivana se priseća onih najstarijih. Neke je čak i zadržala. Ja se sećam kad sam bila mala, dok je moja baka bila živa, ona je recimo jaja farbala nečim što se zvalo verzilo ili vrzilo. I to je jaka prirodna crvena boja. I onda kada bi odvojila čuvarkuću na vaskršnje jutro, ona je to čuvarkuću uzimala u ruke i onda nama deci trljala to crvenilo na nos i na obraze. Ono se vrlo lako skidalo sa jajeta i mi smo tako bili rumeni od tog. Ona je zvala to vrzilo, a zapravo se zove verzilo. Danas se te boje slabije koriste, teže je naći ih. Čak poslednji put ja sam ih videla u manastiru Banjska. Tu sam poslednji put imala dodir sa jajetom koje je ofarbano verzilom. Uglavnom se koriste fabričke boje i ja, nažalost, tome najčešće pribegavam zato što su proverene, nema baš mnogo tu šanse da nešto pogrešite, ali znam u mojoj kući, moja mama recimo znala je da koristi cveklu, zelje, ljubičasti kupus. A ono što je najlakše i što i ja radim, i evo to ćemo i danas da radimo, jeste lukovina. Ona je zaista zanimljiv je način na koji ona šara jaja, a pored toga to utiče i na ukus vaskršnjeg jaja. Najukusnije su ona koja se u lukovini farbaju. Prvo obojeno jaje ostavlja se na stranu do idućeg Vaskrsa i zove se čuvarkuća. To je negde, da kažemo, način da se predvidi kakva će biti naredna godina, ali da se na nju i utiče. Pa recimo, u nekim krajevima domaćice, ukoliko se prvo uhvate za puknuto jaje, negde to smatraju kao znak da treba biti pažljiv te godine, da je moguće da se neko od ukućana razboli ili da dođe do nekih finansijskih gubitaka. A sa druge strane, ukoliko je to lepo ofarbano jaje, celo, netaknuto, onda to predskazuje jednu
lepu godinu pred porodicom. Naravno, ono što je važno jeste da to nikako ne treba uzeti zdravo za gotovo. Dakle, to je apsolutno jedan lep običaj koji se očuvao do dana današnjeg i koji, eto, treba zapravo možda, ja bi to ovako shvatila, da nas tokom cele godine podsjeća na Vaskrsenje kao razlog da budemo radosni, kao razlog za veselje, da nas uvek teši i podsjeća da imamo nadu. To je ono što je najlepše kod nas pravoslavaca zapravo, to je što mi ne živimo jednim beznadežnim životom, šta god da nam se trenutno dešava i kakvo god stradanje da proživljavamo, negde imamo tu nadu u Vaskrsenje, jer Vaskrsenja bez stradanja nema. Često su domaćice u nekoj vrsti nedoumice. Šta raditi sa čuvarkućom od prošle godine? To zaista jeste problem, naročito ljudima koji žive u stambenim zgradama, u blokovima gde bukvalno nemate nikakvu slobodnu zelenu površinu. Stara čuvarkuća bi trebalo da se zapravo zakopa na neko mesto gde niko ne gazi. To bi bilo idealno još kad ne bi bilo tu u blizini nekih životinja koje će opoganiti to mesto. Dakle, ali u svakom slučaju treba ga zakopati u zemlju jer je to najčistije mesto koje postoji. Čuvarkuća se zbog svete vode koja se dodaje u vodu u kojoj kuvamo jaja smatra osveštanim predmetom i zato bi trebalo na taj način i postupati sa njim. Dakle, nikako ga ne bacati u đubre direktno, već, eto, ukoliko vi lično niste u prilici, onda imate sigurno nekog prijatelja koji ima kuću i dvorište, pa može negde uz neko drvo da se to zakopa i da se na jedan lep način cela ta priča i taj ciklus godišnji završi. Crvena boja je simbol radosti i vaskrsenja i zbog toga se jaja za ovaj praznik farbaju u tu boju. Crvena boja u hrišćanstvu simbolizuje nevino prolivenu Hristovu krv i negde je to možda najlogičnije objašnjenje zašto se jaja, a pre svega čuvarkuća, farba uvek u crvenoj boji. Takođe, crvena boja, postoji, ja mislim, bar jedno 5-6 varijanti priče o tome zašto su jaja vaskršnja crvena i zašto, pored toga što zaista imate čitav spektar mogućnosti, dakle da farbate plavo, zeleno, sve te boje imaju svoju simboliku i u hrišćanstvu, zašto bi se trebalo držati crvenih jaja i zašto bi morali da imate bar jedno, bar ovo koje će biti vaš čuvarkuća. Sve priče i objašnjenja zašto se vaskršnja jaja farbaju u crvenu boju su lepe, a Ivana smatra da ih se tako čvrsto držimo jer nam je u tmurnoj svakodnevici upravo potrebno nešto bajkovito da nas održi duhovno zdravim. Jedna od tih priča je ta da je Marija Magdalena, kada je nakon Hristovog raspeća, potom i njegovog vaskrsenja, krenula u Rim da propoveda Hristovu filozofiju i njegovu nauku, otišla najpre kod cara Tiberija i da je, kada je došla kod njega, njemu na dar ponela jedno crveno obojeno jaje i da ga je pozdravila tada rečima Hristos Voskrse. Druga varijanta te priče malo se razlikuje, a to je da je u Jerusalimu, kada su apostoli izašli na ulice i krenuli da obaveštavaju narod i da blagoveste da je Hristos vaskrsao, dakle da je obećanu reč održao, da je narod počeo da ih ismeva, da im se izruguje i to rečima da, Hristos je vaskrsao, znaš kad? Kada ove kokoške budu počele da nose crvena jaja. Prema legendi, sledeće godine na Vaskrs sve kokoške u Jerusalimu su snele crvena jaja. Koja god priča da je tačna, potpuno je nevažno. Svaka je lepa i čarobna na svoj način i to je zapravo nešto čega stvarno treba da se držimo. To je nešto što nas teši upravo u ovo vreme za koje sam rekla da je veoma teško.